Da li su šarm i dobar glas dovoljni da bi stolica žirija ostale podignute? Možda ćemo odgovor potražiti već u narednom kandidatu. Tu sam, dobro veče. Dobro veče. Kako si? Dobro sam, ti kako si? Ja dobro sam, čekaj, odakle si ti? Iz Sofije, devojka. Miki, molim vas, bugarski, verovatno znate. Pa normalno da znam, ali nemoj sad. Od koje grad si od Bulgarije, ove? A jao. U principu, ja sam iz Dimitrovgrada, ali studiram u Sofiji, tako da sam par godina već gore. Jel? A ti si naša devojka, znači, ali ja, ili si... Ja sam njihova. A Bugarka si? Da, ali sam rođena u... Još što su Bugarke lepe devojke, nisam ih znao. Hvala. Pa des ti do sad budu? Nisam u Bugarskoj bio nikad. Nisam. E, šta kažemo za ovo bugarsko pevanje? Bugarsko. Ja znaš kako se kaže volim te na bugarskom? Znam, običam te. Ma ne pitam tebe, pitam Milana. Običam te. Aj, pa dobro. Ceco. Pa da čujemo drugu pesmu. Može. Miki, čujemo drugu pesmu. Hvala Bogu. Da li možda druga ide nešto malo, nešto na bugarskom, neka bugarska pesma? Ili? Nije. Nije? Ovaj, srpska je, ali malo brže. Ali mogu posle neku bugarsku da čujem? Može? Može, zašto ne bi. Hvala ti, izvoli. Obraza, prodaješ snove slatkim lutkama iz izloga, a onda dođeš mi čisto da prođe ti vreme. Živiš i tebi je odavde ravno sve, ti nagovori svaku ženu da ti veruje, a onda dođi mi kroz snove prođi i znaj, ni na zemlji, ni na nebu, ni na vodi, ni na hlebu, živim ja od tvoje ljubavi. Svega imaš tako malo, ne bi mi na pamet palo, šta mi se kod tebe dopalo. Gabrielče, svaka ti čast. Svaka ti... Opa! Evo ga! Sada imamo međunarodno takmičenje. Tako je, tako je. Ovo pokazujemo čuveno balkansko gostoprimstvo. Tačno, tačno. Hari, podelite to s nama. Ceco, Hari se, molim vas. Čekaj, upravo tvoje ubeđivanje i obrazlaganje moje zašto da... I molim te, Miroslave, ne mrdaj odatle, molim te. Ne mrdaj, nigde nešto. Nema, kakvi da mrdaj? Kakvi sad se zakopo kad vidi ovo... Ne, nego sam samo htio da ti kažem ali... dok oni rasprave ovo. Ne, evo, čekaj, sad ćemo odmah čujemo. Čekajte, Miroslave. Ceco, ali ajde, hoćemo da čujemo to ubeđivanje i argumente ovako, svi zajedno. Pa mislim da treba da ide direktno takmičenje, da je to sve slatko, super izgleda, mi sad biramo kompletnu ličnost, ne mora samo da zna da peva ili ne znam šta. Hvala vam, srce vam hvala.
Ali ona zna da peva. Ja čekaj, upravo to hoću da kažem. Ali ja mom kolegi moram to da obrazložim. Ja to lepo njemu na tenane, moram malo da šapnem, da ovako malo. Ja. Tako, znaš, Hari. Da. Molim te. Da. I love you, baby, samo. Hari, da li je uspela da vas donekle... Pa vidiš da je gore. Ne, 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 ali sad kad ste došli tu i kad ovako... Sad pa kad je, kad je ovako slatko i lijepo obrazložila, onda je u redu to. A kažem, hajde da učinim. Evo, nisam se pokajao, nisam se pokajao. E, to je, to mi zanim. Zato što je to opet... Kompletna je devojka. Kompletić, novogodišnji da. I... Marina, kako si rekla? Paketić. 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 Paketić, pa da. Gabriela, uvek sam se hvala. Pitao da tražio razlog zašto bi učio bugarski. Eto, ti ćeš biti razlog zašto bi učio. Eto, ja mogu da te naučim. Kod mene imaš besplatne časove. Hvala, Miki, evo, Gabriela se ponudila već, ovde mi je nekako... Čekaj, rekla je da će da nam otpeva nešto na bugarskom. Hoće. Ajde. Tiho ljubov ta izgubi se meždu nas i potana v nošta, a čakah ja as. Ti razvijedna mečta, ti pogubi ljubov ta, pak šte moliš da prosja i ta zvina. Сяка нощ за тебе плаках, ти не знаеш как те чаках. Исках да върна дните, но жалко, губех те бавно, малко по-малко. Малко по-малко, яой, яой, малко по-малко. И стопчил се воздуха. Ne bih ga zadržavao više, Gabriela, ja... Hvala vam. Kako te nije Gabriela, sramota? Gabriela, svičko hubavo. Svičko hubavo i na vas. Pa kako te nije sramota? Mene, ni malo. Od čega? Od čega, Haris? Koliko imaš godina? 23. Pa nije te sramota. Prijetno. Boro. Već imamo međunarodno takmičenje, jedna devojka je bila iz Švedske koja je prošla, ova mala devojka iz... Bugarske. Iz Bugarske? Iz Bugarske, bolje pevate. Iz Švedske, ali imat ćemo Švedsku, Bugarsku, odlično. Hvala vam. Hvala, hvala vam od srca. Gabriela, čakaj me malko po malko, molim. Čakam te, čakam te. Čakaj me. E, lef, eto viš. Je zna neko ove aranžmane za Bugarsku, za more i to, ili skijenje? Poslije da mi kaže. Idemo dalje, idemo dalje.